Sunny. I stigli smo u Titanic, napokon. Ovo smo boga mi čekali. Boga mi vidjet ćete kako se ovo izgleda. Predobro je. Sada pijemo piću dobrodošlice. Jo, ali hladan peškir. Sada je kuživo u hladnom peškiru. Zato što sam izgoreo, nisam se mazao. Da, juče kada smo se slikali. Kako piše hotel? Ljudi, ovaj hotel je... Ovaj hotel je brutalan, dakle, ako tražite nešto baš za medeni mesec, mislim da smo našli... Pobednika. Kada pričamo o Turskoj. Da, definitivno. Znači, nema što zamisliti kako izgleda ovaj hotel. Vidjet ćete. Ali mi ćemo probati da vam ga pokažem. Probat ćemo, da. Bar jedan deo, bar... Znači, nemam reči, ali vidi da sam te dovela za rođendan. Znao sam što je, ali uvijek to kaže, a vidjet ćeš da će te dovoljiti za rođendan. Znaš. Titanic Maradon Palace. Kakav hotel, ljudi. Znači, ja jedno čekam vam da pokažem kako ovo izgleda. Baš sam sad nešto razmišljao, mi nikad ne možemo kao da snimimo onaj prvi ulazak kada mi stvarno kao ulazimo u sobu pa... Jer ovdje smo puni kesa, kofer, ne znam, dobro sad su nam oni doneli okej, ali ranac. Tako da uvijek mi već uđemo, pa onda vi ne vidite u stvari našu prvu reakciju, ali u principu to nije bitno, nama je bitna vaša prva reakcija. Gledajte ovo, ljudi, znači, kakav hotel, ovo je za medeni mjesec, pazi se. Inače, svi ovi tepisi su doneseni iz Persije, tačnije iz Irana, simbolično. Idemo u sobu, ovo je naša soba. 50-40. Okej. To je naziv hotela. Pa da počnemo. Ovako. Ormani. Svetlo se pali normalno kada se otvore ormani. Okej. Tu su papuče, četka, sve što vam je potrebno za čišćenje obuće. Okej, idemo dalje. Ovo posluženje, naravno, pošto je i u ovom hotelu usluga ultra all inclusive, znači koristite sve, ništa se to ne plaće, sve to već uračunato u cenu. Mini bar. Ima tu svakakve grickalica. Ovako, sokovi, alkoholna pića, pivo. Ovo obožavam, kapi, ali ovaj. Breskvu. Znači, ako niste probali, obavezno probajte kapi breskvu. A on mi se sviđa što je ovako uklopljeno, nemaš pojma gdje je šta, znaš, kao... Sve je taj isti rad, pa onako vrlo lepo djela. E sad, soba. Tararadam. Pazite vi ovaj krevet. Pa kako je ovo ludilo. Znači, pogledajte kako izgleda. Ja da čekam da fotkam ovo. Ja mogu se zakunjati da je Maja ostala u sobi. Ali ja ne znam da je ona. Majo? Pa nisam mislio baš da sediš dole na podu od toliko mesta za sedenje, bre. Kao ona mene uvijek sluša, pa će mi sad poslušati, da. Jao, idemo dalje, mi soba, znači krevet, ono što je super cool strava je što imate nekoliko jastuka koje možete da birate i svi su različiti, znači različiti jastuci, to je super kada možete da birate, vi znate da ja to, da meni je to stvarno bitno zato što generalno mi je problem da spavam na nekom tvrdom jastuku i to, tako da mi to mnogo znači. Znači ovako, to je soba, ovo je ulaz u kupatilo. Znači, ovo su kao zajednička vrata da ulaze u kupatilo. Idemo sada ovako. Ovo još nigde nismo vidjeli, da je ovako podeljeno. Znači, ima ovako set za muškarci i za žene. Mnogo je cool. Unutra ima svašta nešto. Sad, ajde da ne otvaram. Ono što je interesantno, to je ova kozmetika, markirana kozmetika. Vrlo cool, vrlo za pohvalu.
idemo dalje. Kada? Mislim da ova kada može čak i da se slika. Vidjet ćemo. Baš dobro izgleda. Ovdje je tuš kabina. Znači ono što je super, jedan... Neko može pod tuš, neko u kadu. Ok. Tamo je toalet. Vaga. Idemo dalje. Ovaj deo je isto mnogo lepo urađeno ovako. Ovdje je Maja da malo preodmarala. Tu imamo piće i doneli smo naravno malo nereda pošto smo se vratili shoppinga. Tu su makaronsi, čokolade, voće. Sve u svemu, jako lepo izgleda, jako lep hotel. Ono s polja ćete tek vidjeti, ne vjerujem da sam vam to pokazao, prvo ćemo gledati ulazak. Znači kako izgleda, ljudi, ono su Maldivi. Znači bukvalno vidjet ćete. Toliko je velik hotel, menadžer je samo objasnio da čak i kada je pun kapacitet, mada oni nikada ne pune skroz, nego do 70% trude se da održe tu neku, kako da kažem, neki normalan broj gostiju koji mogu oni savršeno da hendluju. Znači nije ono da se sve proda, nego da to bude ipak neki nivo. Ništa, ajde snimit ću vam još malo sobu ako sam nešto propustio, ako ne, gledajte dalje šta vas čeka. Mnogo velika terasa, stvarno vidite ovo. Pazite kolika je terasa, još se tamo ovako prostire. Vidite pogled sad. Ludilo. Ogroman bazen, znači bukvalno vidite koliki je ovo bazen i svuda ovako okolo ide. A ovdje ima jedno mjesto koje smo vidjeli, mnogo je lepo za slikanje, kao za parove, za dvoje prilike. Kao onako malo ušuškana mjesta, imaju jedan mali deo sa kog može lepo da se skače. Inače ovdje je interesantno, pošto je ovako velika površina hotela, ovdje su konobari na rolerima, ne znam da li možete da vidite. Evo vidite. Vidite, oni su na rolerima. Vjerojatno da bi mogli sve to da opsluže. Pogledajte kako izgleda zgrada. Inače ovaj deo hotela u kojem smo mi, ova zgrada ovdje, znači kada se izađe ovako iz lobija pa levo, taj deo je u otomanskom stilu, a ovaj sa druge strane, vidite ovo je ovako kao otomanski stil, a ovo sa druge strane je evropski stil, znači tu su sobe, moderne sobe, moderne evropske sobe, pa ko šta voli neki izvoli, ali ja bih pre odabrao ovo, mi smo i tražili stvari da to bude ovo, znači savršeno. Hrana ovdje je nešto neverovatno, znači toliko je ukusno, slatkiši jesu bili okej u prethodnom hotelu, ne kažem, ali ovdje svaki slatkiš ima ono svoj ukus. Uff, i što je Maja rekla, ovdje morate da jedete, nema šta. To je to. Vodi Maju na pazar, da je prodam za dinar. Idi Majo, kuda znaš, meni više ne trebaš. Ušte se udari.
Hi guys. Inače, kada ste u ovom hotelu, dobijete ličnog asistenta. A lični asistent znači da će onda vam se javi na WhatsAppu kad god vam treba nešto i on će da vam ispuni tu želju. E sad. Ja ga upravo maltretiram ovdje. Mislim, ne maltretiram ga, nego... Promašili smo se ovdje. Ja ga upravo maltretiram ovdje da mi nabavi neko cveće trebno za slikanje, sad je 12 sati. Pa mislim da sad mu ništa nismo tražili, da probamo sad. Da. I promašali smo sobu. 43. Kako smo mi s te strane? To je naša soba. Ali nećete da vidite kako izgleda, zato što je jako neren. Šta pišeš, Zajko? If you can tell me, where can I find some flowers, roses? But for before 5 minutes. Da vidite kako izgleda soba. Neću li pokaži kako izgleda soba? A? Jesi normalno ovdje? Malo nam je haos, nije puno, samo malo. Ali i pogled je ovaj, i dalje je stvarno prelep. Vidi moja muž to stavila otvore na vrat. Sti realno? Koje smo djubred, nismo ni šolje sklonili od kafe, ali pogledajte vi ovo. Brutalno je lepo. Sada ću vam pokazati nešto vrlo interesantno. Ovdje, na stolu, ne znam da li vidite, ali verovatno vidite, je Saletov telefon. Čovjek ga je zaboravio. Ladno, znači evo tražimo ne znam nije koliko već telefon i telefon je i dalje tu. Znači tu gdje ga je ostavio, tu će ga sad i naći. Prednost ovakvih hotela je što apsolutno nikom ne treba vaš mobilni telefon. Ili će to... Da li ćete to ostati telefon? Neće, telefon je i dalje tu, a Saleta nema. To posto je promašio sprat. To nije Sale. Odakle ideš, bre? Nađemo se u elevatoru. Nađemo se u elevatoru.
Ne znam da li ste vidjeli ovaj deo hotela, ali dole lobby. Svira neka fina muzikica, mi sad u stvari idemo da večeramo, zato što je davno vrijeme da se jede. A mi smo... Šta? Zasnulit. Uvijek, vidiš ne fancy lik. Da, vidite kako nam je lipo lift. Kakav je lift? Fifth floor. Fifth floor. Ovdje nema broj pet, ima. Ima. Psycho je lift. I tako. E, ja sam sad s ovim prstukom kao onaj što... Znaš... Što zove lift? Zove lift. Bujru. Smi stigli ono da... Stvorio me lift. Malo su im nezgodni liftovi i nemaju strpljenja. Nije prvi put. Da se ovo desi. Sada idemo stvarno brzo ovdje, pošto nas čekaju. Idemo do večera. I posle toga bi trebalo da idemo, da vidimo što još ima po hotelu, zato što je već mrak, a mi smo došli popodne. Prvi podne smo bili u shoppingu, u onom Mall of Antalya. Šta znam, šta da vam kažem, ima svašta. Svarno, ako vam trebaju neke stvari, poprilično jeftino mogu da se nađu. I sad odasno. Stvarno nismo mislili da ćemo snimati vlog ovdje u ovom spa centru, samo da ćemo vam pokazati šta tu sve ima, ali ovo moram da vam pričam. Znači, ovo pored što ćete vidjeti morate da slušate. Ovo je inače voda, morska voda u ovom bazenu. Okolo su turbine, džakuzi, voda se dogreva, što bi se reklo, raj. Vidite ljudi kakav je pesak ovdje na plaži ovog hotela, inače nije ovakav pesak svuda ovaj, u Antalji, ali ovaj hotel je ovako nas ovaj beli pesak, kao grizje bukvalno, vidite ovo. Doduše u vodi nije tako, u vodi je običan, ali bar na plaži, cool. Jeli, desi ti, si me našao, a? Si me našao, juj, kaki si ti lep, pametan pas, pametan. Mrcino jedna. Ajde, ustaje da si igramo. Ajde. Ajde da si igramo. Ajde. Ajde da si igramo. Kaka si ti mrcina. Ajde, druže. Alo, drug moj. Ajde. A što nećeš da si igraš sa mnom? Kakav ignor. Jo, ljudi, malo je reći da smo odlepili. Pazi ovo, kako izgleda.
Znači... Ozbiljno ludilo, ozbiljno. Stani! Ne! Rekao si može. Rekao si može, ja sam stisnuo. Rekao si može, ja stisnuo dugme i kad si ti krenuo ja. Jako lijepo veče. Žao nam je što idemo malo. Malo više. Evo sad je ovdje da vidite kako je kad je pusto, nema nigde nikog. Pa normalno da nema kad je jedan sat uvijek. Gdje je dalma? To smo vam pokazali 100 puta. Ajde još posljednji put da se pomazimo s ovim liftom. Dobri moj lift. Kako si ti samo mekan. Buda. Dobri, dobri. I brz. E sad idemo stvarno da pijemo kafu. Stigli smo u Beograd. A let nam je bio lep. Brzo smo stigli, lepo nam je vreme. I sad nam je lepo vreme. Hvala što ste gledali ovaj video. Nadamo se da vam se dopao. Pišite nam dole gdje idete na letovanje ove godine. I da li ćete možda otići u Tursku. Možda i hoćete. Posle ovog videa. Ne znam. U svakom slučaju vidimo se na nekoj sljedećoj destinaciji. Tako. Ćao ljudi!